Ajmo duga. Jači, jači. Dobro, dobro, dobro. Jači, evo je. Da, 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 da. Eto vam gile, gile. Eto, re, ja sam mu rekao da ćeš danas kad pakati. Ja sam rekao tri da da, ne, ovo ništa ne interesuje. Što je ona eto? Eto vam. Ajmo duga. Jači, jači. Dobro, dobro, dobro. Jači, evo je. Da, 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 da. Eto vam gile, gile. Eto, re, ja sam mu rekao da ćeš danas kad pakati. Ja sam rekao. Ja, svidi. Neće da. Bravo. Vidiš šta znači kad... Ne, ja. Neće da... Bravo! Noć, to je sigurno. Vidiš šta... Udar da nam to uradi. To je tu. Evo. Ja i... Boki je bio pripremio glavu. Bravo! Bravo! Fino! Eno ga izjedna! To je tu. Evo. Ja i... Boki je bio pripremio glavu. Bravo! Bravo! Fino! Evo ga, bravo, Minja! Bravo, Minja! Bravo, doktore! Eto, Dragane, je... Sve sam presmio na utakmici. Presmio se, ja. Dobio od Ljubljevika. Evo ga, evo. Evo ga. Evo ga, Minja! Bravo, Minja! Bravo, Minja! Bravo, doktore! Eto, Dragane! Ono je između. Offside. Offside, yes. Bravo! Nema moje vetra! Offside. Ono je između. Offside. Offside, yes. Bravo! Nema offside, bravo! Čekaj, ovdje. Ja uvijek dođem. Znao mi, ne? A i prvi dođeš, šta ćete sad isto? Bravo! Bravo! Ja, da se, rođa. Ja,